Mladi i obrazovne institucije iz gradova naše države bit će u mogućnosti da do februara i marta naredne godine osmisle projekte nakon kojih bi mogli da se upoznaju sa načinom rada vršnjaka i kolega iz ostalih država Evrope. Naime, Fondacija Tempus organizovala je u našem gradu informativni dan u kojem se govorilo o novim mogućnostima za visokoškolske institucije obrazovanja odraslih i mladih u okviru programa Evropske unije pod nazivom Erasmus+. Ove godine po prvi put promovišemo prilike koje se otvaraju za škole, predškolske ustanove, stručno obrazovanje i obuke i obrazovanje odraslih i u jednom segmentu i za mlade. Novina je ta što u stvari ova vrsta institucija ranije nije imala šansu da se direktno prijavi za projekte, podnese prijave i ostvari odgovarajuća finansijska sredstva na osnovu kojih bi mogla svoje zaposlene da pošalje na usavršavanje, jer projekti u stvari tome i služe, da institucije stoje iza svojih zaposlenih i da im omoguće da se usavršavaju, posete kolege u inostranstvu, razmene dobre prakse, ponesu neku svoju dobru praksu, donesu nečiju tuđu i vide šta su to zajedničke teme i pitanja sa kojima se ljudi koji rade u sektoru obrazovanja susreću. Prema rečima koordinatora Srđana Mitrovića, program koji je i sam nekada pohađao izuzetno znači mladima u našoj državi, što su pokazali i prethodnih godina. Za neke od njih ovo je jedinstvena prilika da putuju u recimo skandinavske države i upoznaju se sa načinom rada obrazovnih ustanova. Najrazličitije primere imamo, ali to su uglavnom mladi koji primere rade nisu imali prilike da putuju. I u jednom trenutku preko ovog programa dobiju prilike da otputuju u Finsku ili u Nemačku ili u Španiju i da provedu neko vreme tamo i da uče nešto što može sutra dan da im pomogne na tržištu rada, da im pomogne u okviru posla koji trenutno rade ili ukoliko studiraju, ukoliko je to slučaj, ili da prosto rade nešto što nikad nisu radili. Tako da imamo nekoga koje je recimo bio u gimnaziji, a u sledećem trenutku se bavi nekim društvenim radom u Španiji, tako da to je nešto što nudi ovaj program da neki mladi malo eksperimentišu, da probaju, da vide i da nađu neko mesto svoje na svetu. Dukićeva je govorila i o proceduri koju je potrebno da pripreme mladi u organizacijama i obrazovne institucije koje žele da učestvuju u Erasmus+ programu. Dakle, prvo se mora pripremiti projektna prijava. Vremena ima dovoljno, konkursi su tek otvoreni prošle nedelje i prijave se podnose sve do početka naredne godine, februar i mart su meseci u kojima se zatvaraju konkursi. Institucije treba da ostvare kontakt sa nekim iz zemalja Europske unije i programskih zemalja o kojima ćemo danas pričati, da bi dogovorili saradnju, utanačili detalje, zašto se saradnja formira, ko će ići, koliko nastavnika, koliko studenata i da objasne zašto je to bitno za njihovu instituciju, da li oni u svom planiranju razvoja institucije prepoznaju međunarodnu saradnju kao nešto što im je važno. To uglavnom čini najveći deo projektne prijave i njenog opisa, a ako projekat prođe, ako oni ubede ocenjivače projekata da je to zaista tako i dobro budu ocenjeni, dobit će i finansijska sredstva, konkretno troškove za organizaciju puta i boravka ljudi koji učestvuju u projektu. Nacionalni informativni dan već je organizovan u Beogradu, a pored Valjeva bit će predstavljen u još 7 gradova naše države. Za opšte, stručno i obrazovanje odraslih, samo za Srbiju ukupno je opredeljeno nešto manje od milion evra.